Biću na televizoru. Kad? A ne znam, kad će biti to na televizoru? Moja autoškola se zove Džir. Marijan je iz Zagreba, purger, ili purgeru, i on je polaznik tu već 3 godine. Ja tebi postavim trika, ti ga popušiš, a jesi glup. Vožnja nije utrka, vožnja je maraton. Tu, ajmo, ritam. Tako, da znaju da dolazimo. Evo, ovo doli, to je Komiža. U principu, kam isto vrlo je ružno. U daljini je jedan auto. Pogledaj, kamion je. Hrvatski autoklub, autoklub Split. Utvrđeno je da vaš polaznik Marijan Šoštarić gubi sva prava polaznika autoškole do 5. rujna. To je za 2 nedelje. Pičku materinu je autoklub i oni zakon koga je da! U prošloj epizodi upoznali ste Otok Vis. Upoznali ste instruktora i njegovog jedinog polaznika Marijana, koji kod njega uči vožnju već gotovo 3 godine. Drugi dan boravka mene i mojeg snimatelja na Visu, u trenutku kada smo snimanje naše reportaže privodili kraju, instruktorovu je prezentaciju Marijana, njegove autoškole Džir, a ponajviše njega samoga, prekinuo dolazak pisma iz Splitskog autokluba, u kojem se govori da Marijanu preostaju svega 2 tjedna za polaganje ispita vožnje ili, u protivnom, gubi sva prava polaganja. Moje izoštreno novinarsko čulo govorilo mi je da, premda neplanirano, ipak produžim svoj boravak sa ovom dvojicom osebujnih likova kako bi kamerom popratio nastavak ove priče. Tako sam noć probdio sjedeći na Viškoj rivi, slušajući instruktorovo čajavanje i gledajući potištenog Marijana koji kao da je zanijemio od užasa. Pred jutro, hrvajući se sa napadom umora, napokon sam odlučio ugasiti kamere i poći na spavanje. No, ovu je bezizlaznu situaciju prekinuo dolazak još jednog instruktorovog prijatelja, ribara Tondina. Ili znaš šta je bilo? A šta je? Dobio sam pismo iz Hrvatskog autokluba u kojem piše da moj polaznik Marijan Šoštarić, ukoliko ne položi vozački za 2 nedelje, doživotno gubi pravo polaganja. Ti si najbolji instruktor. Ti. I to ćeš dokazati svima. Izvući ćeš se iz ove situacije. A ne ovo s Marijanom bitnim. Da propadnu sve 3 godine, da padnu u vodu. I to moraš. I to ćeš i učiniti. Jer bo ako nećeš, pobijedili su ovi iz Splita. A to je najgore. Kada Splićani pobijede. E, nećete. Ideja. Da se ti obučeš u Marijana. Aha, ti Boga. A moram se obrije glavu. Ona nije ovoga glava kaj njemu. Idite oni prije, pogledaj u sliku osobnu kad ješ polako. Ako ću ja doći tamo i sad sam ja Marijan. Ako on uzme osobnu u njegovu i vidi mene, šta će on reći? Ajde, ajde, sidi do njega, samo da vidi. Prvo mi... Ma moga bi, ajde. Ne, imao se ja i ti za mine. 2 dana ja da njega učim. Triban o svemu ovome dobro razmislit, idem vanka. Jedino njega može riješiti Komiška. Komiške su ženske najbolje, kad ti ja govorim. Komiške i nije druga. Komiška bi ga mogla urediti. Čekaj, idem malo razmislit o svemu ovome. A lakše mi je sad kad su mi tu prijatelji
barem znam da su oni uz mene i da viruju u moje mogućnosti, u to sam isto malo posumnja. Marijane, nađi ti novog instruktora i ti ćeš riješiti to za 15 dana. Kao malo boj razmisliš, imaš ti pravo. Oni barem viruju da ja znam šta radim. Kriv instruktora, ne on? Instruktor, ej, da on ne zna, ozi bi razbija auto. A ovi ga uči, a ne zna ga nauči, u tom je problem. Treba mi mira, treba bi malo leć, pa ujutro vidi šta ću. Neće oni dva polože. I kaj budete sad? Hoćete možda... Dobro, ništa, laku noć. Laku noć. Sljedeće jutro, moji snimatelji i ja bili smo spremni na povratak u Zagreb. Kako nam je do odlaska na trajekt preostalo još nekoliko sati, iskoristili smo to slobodno vrijeme kako bismo snimili još nekoliko kadrova na daleko čuvenog viškog podmorja. Ali onda se dogodilo ovo. Slušajte, smislio sam šta ćemo. Poćemo u Split i probat ćemo tamo taj rok prolongirati, jeli? Ajmo, idemo. Tu si, jeli? Eto nas. Dobro je, vidi ga, laka konjica, jeli? Jedna boša, ajde, pridrži. Malo ćeš mi pomoći. To su mladi mišići, evo ovo je za poslije prva pomoć. Ajmo. Usplit, moje Marijane, usplit. Šta ja zbog tebe sve neću proći? Boga ti toga. Sad se idem sramotit. Ali dobro je, nisi ti kriv, nego je zakon kriv. Sretno za Split. Ajde, hvala ti. Hoćeteš malo prošutiti. Ajde, hvala ti, Dinko moj. Vidimo se. Ajde. O. Dobar mi budim. Ajde. Čuvaj mi vis, da se vidimo. Learning first help. Yes. Yes, we have present because going in Split. Yes. And it is a kako se reče? Ano. Zdravo Bili. E, zdravi. Kako je? Sretan vam put. E, hvala. Hoćete nas blagosloviti? Hoćemo. Aj. Hvala. Blagoslovi se. Hvala. Sretno. Adio. A nas još ne opizdi sunčanica. Ajde, doj, doj. Znači, gledaj ga u oči. Semafor je tvoj najveći pokazatelj kretanja smjera. E sad ono što ja hoću tebe. Zamisli da on radi. Kada kažem zeleno, krećeš. Čekaj. Plavo, lila, crveno, žuto, zeleno. Žuto, žuto, žuto je za stat, Marijane. Nije dobro, ajde vrati se. Marijane, sad ćeš vidjeti kako se koriste dodatni retrovizori koji su iznimno bitni u prometu u velikim gradovima. Ja sam ovo zadnji put koristio u Splitu prije 5 godina. A evo me i danas. Eto nas. Pičko materina. Vlade se prvi kolovoz 2009. Kroz tunel. Pa je nakon tunela desno. Znači to... Pazi, pazi, retrovizor! Thank you.
Budući da na putu za Zagreb i onako prolazimo kroz Split, radi logičnog kraja moje sada već nešto poduje reportaže, odlučio sam ostati s našim junacima do njihovog sastanka u splitskom autoklubu. Bog! Uspit ćemo, ljudi! Vidimo se! Stani, stani da pitam. Možemo li ući? Možemo, jeli? Pazi, pazi, pazi! Livo, livo! Livo, ajde! Vidimo se! Livo, livo! Naprijed! E, moj Marijane, da se nisi mogao parkirat, nije mi jasno. Sad čekamo druge. Vidimo se! Lipo, lipi. Lipi odček, jeli? Check out! Onda koliko dugo niste bili van Visa? Nisam bio van Visa 5 godina. Ma dajte, 5 godina? A je vam sad čudno kad ćete opet biti ono u Splitu? Užasno mi je čudno, ali šta je tu je? Ili moramo srediti situaciju u HK-a, tako da ćemo u principu učiniti sve što se može učiniti. Tako da, eto, ha, šta da vam kažem. Možda i ja trivam koji put poći do Splita češće, možda ovo sad postane neka praksa, ovi... Da nisam bio 5 godina, sad će mi biti ovo i zanimljivo. A je vam fali Split? Split mi ne fali, već mi fali Vis. Ovo jebem ti, malo mi je slabo. A da se mi vratimo malo, ovi... Kam da se vratimo? Hoćemo se vratiti malo i na Vis. E, mogli smo priko telefona, ovi... To je da neke stvari nisu za priko telefona, ali ovo smo mogli ovako isto, treba se nazvat, možda prvo ovaj malo... Malo smo izletili ovi ovako, samo se makni sa Visa. Ali ako možete sad ovi ugasiti kameru, molim vas. Može, može. Malo da se opustim, jel? E. Kako je? Dobro je. Loše? Može, može. Može, može. E, može stati. Malo mi je čudno naš. Nisam se maka sa Visa 5 godina. Gdje je Marija? Ja ne znam. Možda gore išao. Marijane, malo mi se digla sad atmosfera i to, pa ću vam sad pokazati nešto. Marijane, vidiš one dvije ženske? To su ti fureškinje. I sad ćeš vidjeti kako ih se treba uloviti. A, dovi. Dovi. Halo, kako je? Parlare italiano, si? Sure, ostavi na miru. Šta, šta ne čuje? U čemu je problem? Ostavi, sure, pa dobro, nisam ništa učinija. Pa nisam ništa učinija curama. Pa šta me, pa pusti me, šta me držiš tako? Kapetane, dobila sam. Zdravo, Billy. To su ovi što će nam probleme na brbi, ali? A nismo baš probleme, malo ženske nismo i to. Nismo malo ženske. Pa malo smo... Ali vi znate ko sam ja? Ne znam, bit će kapetan, jel? Biće kapetan. Drago mi je, ja sam... Ja sam Bog i batina i nemate druga osim mene jednoga. Vi ste kod mene doma. Pa je, u redu je. Je, a da ja dođem kod vas doma i počnem čiji što me voja. Ovo je moja kuća. Malo smo snimali. Malo ste, malo ste. Kako malo ste? Jel imate dozvolu? Nemate, jer bi vam ja mora dati. Oprostite, ne, mi snimamo reportažu, a imamo novinarske dozvole. Ma kako? Što ste snimili? Pa, za televiziju radimo reportažu o Visu. Jel vi to sad snimate? Da. Ja sam kapitan Karuza,
hrvatski lehar. Ma koji lehar? Weber. Nema ga na svitu. Što si si? E, ma si... Ma daj, drž... Pjama. Imam ja i brata. Oma je kapetana Savi, nešti oceana. Dobar. Ali ljudi moji, piva... Kod nas nema, ili jesi ili nisi. Koja distracijom, koja senzacijom, bit će večeras ti randevu. Još ako me izljubi sve, još svetinuje, spasi me. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Koja distracijom, koja senzacijom, bit će večeras ti randevu. Pa bim pa ba, pa rim pa ba, ri ram pa ni ri ra. Koja distracijun, ma koja senzacijun, biće večeras ti rande. Tamo je more da ne padnemo. Ne poznaješ ovu rivu dobro, to je Splitska riva. Ja nisam bio dugo, ali... Možemo li mi ili će prvo... Evo, samo ova dva pa izaći. Ajde, ajde, dobro. Šta ćemo mi zadnji, jel? Ajde, dobro, ajde. Možemo li? Ajme, možemo li? Polako, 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 doli, doli. Gle, ovo štrijelo, kada smo u kita bili. Ajde. Maknite se malo, molim vas. Ajde. Ajde, ravno, ravno, ravno. Ono ti okrugli tok. Tamo se okriču kola. To nismo imali. Za koromeći se tu. Di si se parkira, vlaju. Najbolje ti je da ova kola što su iz suprotnog smjera uopće ne gledaš, jer ih je previše. Znači, samo si isključi tu livu stranu. I idemo ravno. Tu gledaš samo retrovizor da li neko dolazi. Ovo ostalo uopće ne gledaš. Jebete se, razumiš? Previše je sad da ti ja objašnjavam šta znači vozila iz suprotnog smjera. Slušaj cestu. Slušaju. Ajme, Marijane, ovo je... Kada sam u filmu ne osjećaj. Vakum. Čini vakum između sebe i kola koji su ispredene. Pazi, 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 ovi ide. Čekaj, stop, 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 stop. Policija. Ajde, kurac, što će mi sad zapravo? Stop! Zaj, na Visu je bilo previše kola, ovo odije za popizdi. Pazi, pazi! Parkirani su, i to nepropisno, ali to nije naša stvar. Njihov problem. Stanite, gospodjo! Ajde, brzo livo! Trk livo! Pazi, bus. Dobro je. Samo budi miran. Miran budi, jebeni. Vidi ovoga, kabrio. Pametno si kupio, ako ti padne kiša, pokisnit će ti glava. Marijane, molim te, smiri se. Toliko si napet da to projektiraš na mene. Možeš li se smirit, molim. Doli, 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 doli. Pusti ga, ajde. Možeš u ler da ne trošimo benzin. Parkirat ćemo se na jedno moje posebno mjesto. Da ćeš se lipo sam parkirat. Znači, ja izlazim vanka. Pazi sad, nemoj da te uvati trema. Izlazim vanka. Dajem ti potpunu odgovornost. Marijan. Neću ni gledat, samo ću te slušat. Kada mene nema? O, tu je Poljud, to je inače stadion, ne sad je upalio sva četiri sigurno. Gdje sam ja dolazio kad sam bio mlad, gdje je bilo veselo i gdje smo se zrnali. Marijane! Šta si učinio? Boga ti tvoga! Šta je ovo? E, baš me jebeš prije odlaska u autokluba. Moje Marijane. Ovi, znači, došao sam u vezi ovog roka vašeg... Samo trenujem vas. A, spužajte. U vezi ovog roka za... Ako bi se moglo produžiti, to je... Aha, čekajte, imam ja tu nešto dokumentacije o vama. Čekajte, da vidim. E, je, jedini na Visu. Da vidimo mi sad. Šta je to cijela fascikla za nas? A, ja, skupilo se, čujte, 3 godine ste već, jeli? A dobro, normalno, malo se skupilo. Čekajte, samo ovako, vi ste u Zagrebu bili,
E, bio je u Zagrebu, onda je došla na Vis i tako. Dobro, a zašto ste se odlučili doći tu na Vis? Zašto? Ne, ne trebaš ti ništa reći. Došla je zato što u Zagrebu nima takvog kalibra kao što sam ja. Eto, zašto. E? Koliko vidim, gospodin Marijane već ima dosta šanse do sad. I sad možda bismo mogli nešto i napraviti da se ti zakonski rok nije stvarno se promijenio, znate šta? Jer, pa dobro, možemo malo ka nešto uštipniti. A je, ali mislim, čujte me, 3 godine je jako dug period. Znači ovako. To je dug period. Ali što vi mislite, zašto uopće postoje te zakonske regule? A ne znam. Ne znam, eto, da me zajebe. Znači, vi kao instruktor govorite da je zakon zato da vas... U ovom slučaju malo mi je učinio, heli, problem. Stvarno ne znam što bi vam rekla. Ne znam što bi vam rekla. To je to je tipična birokratska... Polako, jeli... čekajte, samo kao prvo nemojte dizati ton. Ja sam tu da vama pomognem ako mogu. Dobro. Ako mogu. Ako ne mogu, napravit ću ono što mogu, što ne mogu, ne mogu napraviti. Ne može, ne može. A eto, baš ne može, šta ću vam reći? Baš ne može, ne može, baš ne može, ne može, baš ne može. Evo, šta sam ja činija put onda? Za koji kurac sam činija put? E, ili mi to možemo nekako... Pa kako će? Ja bi za 50 kuna učinija sve. Ne znam koji je Bog, čovječe, to je cijeli termin vožnje. Niko reći šta je ta želja, iako ti ja predlažem da to bude, jel? Tu je želja. Pogledaš ga. Viška, kotica, idemo! Šta ste rekli, viška, jel? Komiška. Komiška? Viška, živa riba! Da recite komiška. O čemu je razlika? A, razlika je. Ne znam šta ćemo. Ja sam već rekao, njemu treba 3 mjeseca da položi. Ne znam. Baš ne znam. Ne znam. Nemam nikakvu ideju, nemam plan. Situacija se može opisati jednom riječju. Sranje. Instruktor baš kao da je odlučio trljati sol na ranu, pa je Marijana odveo na poligon, gdje je splitski instruktor i svoje polaznike podučavaju svim tajnama zanata. A vidi ovaj gori pap, ovaj ti je zebra. Zebra. Znam ga, stari. Zebra! Zebra! Jesmo na safariju? Ajmo u mrvi. To žirafa, ej! Ajmo. Ti ćeš, ti bižiš! Alo! Ajde, pali. A nemoj, ajmo. Tako. Pa nisam mi odbilo, mislim. Marijane moj, tu sam ti prijazna doć sa svojim učenicima. Znalo je biti lipih trenutaka, nije kao i sad. Opa! Oho! Šta je ovo, opa? Šta je ovo, a? E, dobar dan, živjeli. Vi ste instruktore. Šta je ovo? Luzer godine, dokumentarac, šta snimaš? Nije instruktor godine. Snimamo reportažu, evo, gospodi. Bili smo na Visu, pa sad ih malo pratimo još.
Za televiziju, reportažu. O meni. Vi se znate inače? A to je stari prikra. Mi smo skupo u školu išli, ono, studirali. A u školu? Ko ti je ovi? Kopija, eli? A, vidi ga. Šta je kopija? Nakon 10 sati, nakon 10 sati čovječe položija. Položija i šta sad? I sad nosi instruktorsku manduru, eli? Sutra, vidi ga. Sutra. Kako nam se zove škola? Forca, forca! Imate neki problem s tim, gospodine, zebra. Zebra? Znate zašto njega zovu zebra? Ovaj? Ne, zašto? Zato što je, ovaj, mu je kandidat pogazio dvi cure na pješačom, onda je zato otišao na vidi. Aha, nisam to znao. Stipe, 2x2 deca plavca Milega. Molim vas, nama 2x0,5 litre najmilijega plavca. Dajte, ustoji jednu hobu. 2 jastoga i malo škampi stavili, molim te, aj. 2 šampijera, ej. I 2 škarpine, molim te, aj. Daćeš mi, molim te, 14 škarpina, 7 litri vina, najfinijega, i kavu. 14 jastoga i 15 litara vina. Žmul rakije. 17 litara vina, 4 hobe i kavija. Dan, ovako, daćeš na jedan pršut, 2 litre maslinovog ulja, 2 šampira, 2 škarpine i 2 kila sladoleda. Ali, nadodaje, molim te na to, neka sve ovako bude okolo 3 jastoga, neka bude ovako plivala. Marjane! Kad ja budem instruktor što će biti sutra, popodne, u 2 ure, može doći kod mene na sat. Ti ćeš mu objasniti, ti si instruktor, jel? Ja sam deboto instruktor. Deboto, točno to. Sutra mu moreš objašnjavati kako ćeš sutra. Tako je, tako je. Sad bi bilo nelegalno da mu objašnjavati. Ali kao, nisam te se mogao sitio da, znaš, onda te nisi jutro svidio, a ono, zaboravio sam da pustiš. Kad smo se vidio? Pa se vrti ja tamo nešto oko poligona, ono. Marijane, najbolje da mi pođemo i... Neće, da, nismo zapivali, alo, ej. E, pivajte sami sebi. Čekajte. Ovo i pivajte. Tek sad vidiš semafore da skrša i znakove, al položit ću za 3-4 godine. Blažak. Dragutin Blažak. Daj, Šumacheru, čekaš vapor, jel? Ne čekamo vapor, idemo u Varaždin, eto ti! Jerbo ne treba nikad virovat ovim rampama. Ne znam gdje je ikad. Kaže, dobro je, alka je, alka je. E, baš zato šta je, alka nije dobro! Najlipija ćeš bit nevista, na tvoj prst kad stavim veru.